Posljednji put sa profesorom Đukićem razgovarala sam pre mnogo, mnogo godina i to sam ga zamolila da izađe iz operacione sale. Bio je neki važan događaj, dobro se sećam, da da izjavu. I vratio se nazad. Od tada ga nekako gubim iz vida. A znate zašto? Zato što sa jednog mesta na drugo mesto, i znate šta, zatvorio se krug, on se vratio. Vratio se, znate gde? U bolnicu Dragiša Mišović, da i dalje bude hirurg, da ne izlazi iz sale i zatičem ga ovde na ovom mestu. U stvari, vi ste stalno operisali, jel tako? Profesore, nemojte da ustajete, dobar dan. Hvala što ste došli. Ova fotelja je fotelja direktora bolnice Dragiša Mišović. Kad su vam rekli da ćete postati direktor, setite se kako ste se osjećali. To mi interesuje. Pa iskreno rečeno, borio sam se za ovu fotelju. Imao sam veliku podršku i prijatelja i drugova, porodice. Posle 40 godina došao sam u Mišović. Počeo sam ovde kao student, upravo u donjem delu ove lepe zgrade, gde su bile hiruške ambulante. Tu sam učio i hirurgiju, želju da pomognem ljudima, želju da jednog dana možda postanem veliki hirurg, sam ostvario. Veliki hirurg u našim srpskim okvirima. Budimo realni, daleko smo mi još od neke velike svetske hirurgije. Ali bar sam imao veliki učitelj. I ja sam bio veliki učitelj. Za one koji su s mog odeljenja, mnogi su postali i ministri, i šefovi odeljenja, i šefovi hirurgije u Dubaju i u Londonu. Ali su svi bili i dobri ljudi, a i dobri hirurzi. Tako se ja nadam da ću da budem direktor, bar kao što sam bio hirurg. Profesore, za one ljude koji vas znaju, vi ste jedan, kako bi ljudi rekli, duševan čovjek, vi ste jedna mirna, fina osoba, topla. Ali se jako retko otvarate, vrlo, vrlo teško o sebi govorite. Znate da na momente pomislim da ima malo ljudi koji vas poznaju. Da uvek imate određenu vrstu odnosa kada se projektujete prema napolje. Ja pokušavam sada da uđem u vašu suštinu. Imali ste puno rukovodećih mesta, znate? I delovali ste uvek da ste se nekako lako prilagodili svemu, međutim, u suštini se niste menjali. Šta je ono što nikada niste napustili ni po koju cenu? Jer cena je bilo, pazite, vi ste radili vrlo odgovorne poslove. Odlučivali ste o ljudskim životima, prvenstveno u operacionoj sali, je li tako? Onda ste bili na mestima gde ste odgovarali za određene ljude koji su hteli mnogo više od onoga što mogu. I sve ste to izdržali, a zadržali ste neku svoju ličnost. Vaše žrtve, koje su bile? Ajde, ajde jedan puta uzmite pa izgovorite. Izgovorite. Pa meni je lako bilo da postanem to sve. Imao sam strašne roditelje. Majka mi je bila profesor, jedan od osnivača veterinarskog fakulteta u Beogradu. Žena koja je osnovala sudsku veterinarsku medicinu, predmet veterinarske etike. Bila je veliki stručnjak i veliki naučnik za to vreme. Otac takođe, doktor veterinarskih nauka, ratni major, čovjek koji je sve ostavio bio da bi mogao da završi redovno fakultet. Čovjek koji se vratio iz Vojne akademije Vorošilov da bi završio veterinu u Srbiji. Ratni heroj i kome nije bilo teško da 32 godine provede u činu pukovnika jer su prosto ljudi mislili da Srbi ne moraju da budu generali. Sve što sam postigao, postigao sam zahvaljujući njima dvoma. Šta to znači? Oni su vas naučili čemu? Pa naučili su me da, citirat ću sad i svoju ženu, kaže, nemoj nikad radiš ono, jer pomisli šta bi tvoj otac uradio i šta bi rekao.
Tako da sam se trudio tako da se ponašam. I pre 5. oktobra i 9. martovskih demonstracijama i posle 5. oktobra spadao sam one ljude koji su imali nesreću ili sreću da turbulentno menjaju ideju o nekim društvenim pojavama. Ali se nisam odricao ni prijatelja, ni ljudi. Danas svi beže od poznanstava sa i ljudima opozicije, govore o njima najcrnije i najgore. Prave se da nisu poznavali ni Slobodana Miloševića, ni Miru Markovića. Diče se time da su nekoga prodali, da su mu sve rekli. Danas je profesija zaštićenog svedoka prestižno zanimanje. U vreme dok sam ja rastao na Crvenom krstu, to je bilo sramotno. Da nekog izdate, makar i običnim dečjim stvarima. Nije mi bilo teško da budem direktor. Mnogo je teže reći nečoj majci da je sin jedinac umro posle operacije. Ili mužu koji je proveo 40 godina s nekom ženom posle operacije žučne kese da je dobila emboliju i da je umrla. Da je operacija uspela, ali da se desilo ono što ni u snu nije mogao da sanja, ni ona, ni operator. Tako da mi sve ovo i direktorska mesta je sve to školigrica prema hirurgiji. Znate, nema tog stresa i te sekiracije koju čovek ima kao u hirurgiji. Sve su ovo. Ja često mislim da li su hirurzi probni piloti života. Često sam neopravdano strogi prema svojoj deci. Moje deca nikad nisu plakala. Stalno sam govorio, ma daj, ma ne boli to, nije ništa strašno. I kad padnu i kad... Moju decu nisu bolili ni padovi, ni udari. Moje čerke nikad nisu imale protekciju. Radila je kao prodavačica u Delti. Završila je engleski, španski, moja najstarija čerka. Sa neverovatno lakoćom se kasnije zaposlila, jer su ljudi shvatili kakav je potencijal. Nisam ih naučio da plaču. Sina sam naučio da ne bude barava, jer je jako lako da čovjek sklizne na asfaltu kad me otac tako poznati, kad ga svi u Beogradu znaju. Znaju me, čak i moju ženu koja je itekako poznata, novinarka i neuporedivo vrednija i sposobnija od mene, realno. Jer je uspela da očuva i da oživi, da napravi od mrtvog tanjuga strašnu agenciju. Čak i nju zovu Đukina žena. Nije lako biti ni moja žena, nije lako čovjek da trpi sve to. Mislim samo jedno, da nisam imao neku nenormalnu ambiciju. Iskreno. Mislim da još uvijek nisam postigao ni deo onoga što su postigli moji roditelji. I zato ni Vukana neću da opterećujem time da... Drago mi je što nisu ušli u medicinu. Jer je skupa cena bavljenja medicinom. U Srbiji. Mislim da je rad, intelekt, obrazovanje, školovanje decenijama pre obezvređeno. Ali misle ljudi, to je počelo sa Miloševićem ili... Ne. Počelo od prvog dana, nažalost, posle te nesrećnog Drugog svetskog rata. Počelo je bilo i sa samoupravljanjem. Sećam se Voje Stojanovića kad su mu rekli da profesora čuvenog hirurgije i čoveka koji je legenda, mislim, ti ljudi su nezamislivi sa nama danas. Vi ste možda između te dve
uspešne generacije i ove moje generacije koja sad kreće ono što su roditelji napravili. Ali Vuja Stojanović je bio svetsko ime u hirurgiji, doveo je Michael DeBakey ovde da operiše. I on je, kad su mu rekli da o radničkom savetu odlučio o njegovom postavljenju spremači, neki drugi, rekao, nema problema, ja ću da operem prozore, dajte mi kofu, a oni ulaze da operišu. Znači, navikao sam na precizne, jasno definisane uloge gde se poštuje učitelj. Mislim da može sport da nas da nas nauči nečemu, jer u sportu ipak najbolji pobeđuju. Najvredniji, najambiciozniji, najhrabriji. Znate šta ja mislim? Da ste vi jedan od retkih koji je bio svestan da dotle dok je u sali uvek ima gde da se vrati. Da nikada niste gubili iz vida da je sve ono kroz što ste prošli uvek privremeno. To što ste se održali je vezano za vašu stalnu prisutnost u operacionoj sali. Pa, ajde, budite iskreni. Pa jeste, Bog mi je dao sreću da budem zdrav i da mogu da radim toliko. Da mogu da budem u sali. E sad imam fenomenalne asistente i operacije radim sa zadovoljstvom. Imao sam sreću da imam strašne asistente u urgentnom centru. Tako da kad imate ljude koje učite i ulažete u njih, e onda oni vama to vrate. Tako da, ali zdravlje, drugo sreća, imao sam nenormalno sreću. A dobro, sad sam već 60 godina, sad nije zdravlje dragoceno, ali najteže je u stvari da čovjek operiše. Sve ovo drugo je lako. To je priče, teško je ovo, ne, šta je sve, jedno mogu te smene, šta? Šta mogu drugo da mi urade? A kad operišete i kad neko umre, rodbina, prijatelj, uglavnom kad operišete veze i prijatelji, najviše volim da operišem rođake i prijatelje, jer oni vam sigurno neće napraviti pakao od života. Oni znaju da ste hteli najbolje. Najgore su te poluveze, zato se trudim da ili ljude koje apsolutno ne poznajem, ljude koji imaju najteže oboljenja da operišem, karcinome u ekstremno teškoj situaciji da operišem, ili prijatelji. Prijatelji uvek imaju razumevanje. A što se tiče hirurgije, sad je hirurgija poštovana. Realno u društvu hirurgije najviše poštuju. Možemo i da se pričamo, evo i nešto. A ja mislim da gde god hirurg nije direktor ustanove, mnogo je teži život i saradnicima. Jer na hirurgiji se sve prelama. I intenzivna nega, i lečenje, sanitetsko snabdevanje, opremanje, apoteka, transfuzija, rentgen, veš, sve. Kad vidite pacijenta kog ste operisali da leži u posteljini koja je zarozana ovako, onda vi sve vidite koliko nešto valja ili ne valja. Profesore, znate vi zašto vi mislite da je hirurg taj koji bolje odlučuje? Zato što je kod hirurga sve nekako precizno i jasno. U hirurgiji za operacionom stolom ne postoji više mišljenja. Jel postoji? Postoji sugestije? Pitao sam pre 30 godina, operisao sam žučnu kesu, ja stirao mi je tada doktor Mija Milenković, jedan fini čovjek, odličan hirurg. I sad njega pitam, doktor Mio, kako da isprepariram cisekus? On kaže meni, sine, operacija tipizirana. Drugim rečima, tačno se zna kako šta je. Ono što sad govore, procedure, team building. Sednemo posle operacije i popijemo viski. Pa naravno da popijemo viski, da se opustimo i da se družimo. Naravno da se javim spremačici koja mi donosi čaj. Naravno da poštujem instrumentarku, sestre.
To je timski rad, to je team building. E onda, kad dođem kući, nemam pravo da vičem, da ludujem ni na ženu, ni na decu. Izludujem se ovde, idem na sport, uživam, idem na sport, bavim se. Uvijek sam se bavio sportom, volim sport, volim bazen, volim Partizan. Jedan od mojih tako, velikih strasti je bio vaterpolo, igrao sam vaterpolo solidno. A sad volim fudbal, gledam fudbal. Svi kažu ne gledam, ja najviše volim gledam fudbal. Koliko god kukali da nije dobar fudbal, najviše vole ljudi. A čega se bojite? Pa bojim se smrti. Stvarno? Stvarno se bojite smrti? Pa ne znam, volio bi da živim kao Korinjača. Šalim se, volio bi da doživim unuke od Vukana. Volio bi da doživim još unuka od moje Ksenije i Natalije. Imam divne ćerke, sposobne, pametne, koje su imale nesreću da stasavaju i da rastu u vreme bombardovanja Srbije, u vremenu kad sam ja bio u urgentnom centru i kad nisam dolazio kući skoro 2 godine, upravo od tih njihovih 14. 16. godina, kad sam potpuno bio nesvestan šta znači otac u kući. Nekad ponese posao čoveka. Da se kajete zbog toga? Pa znate šta, ja mogu da se kajem, njima to ništa ne znači. Trudim se sad da budem što bolji otac i dobar deda. Za ovih 10 godina, 9 godina koliko imam unuke, nikad nisu rekle deda. A ja za sebe nikad nisam rekao deka. Uvijek me zovu deka. Samo kažu, pst, deka spava. Volim da odspavam popodne nekad. Volim drugove, volim kafanu. Da mladi hirurzi ne spavaju. Da oni misle, znate, hirurzi danas nemaju taj način o kome vi govorite da je potreban neminovni odmor. Mora, odmor je neminovan. Drugo, danas je promenjeno radno vreme i mnogo više se radi. Bez obzira na to, kad sam ja počinio hirurgiju, šefovi su svakog vikenda odlazili van grada, imali su vikend kući, dolazili su mnogi od petka popodne do ponedeljka ujutru na posao. Ja sam imao velike šefove, akademika Zorana Gezića i Aleksandra Karadžića, Meku Mitrovića, koji su bili strašni hirurzi za to vreme, manuelno spretni i teorijski odlični, ali realno sad ljudi koji rade, mnogo više rade, mnogo više se operiše, jer su mnogo operacije zahtevnije. Napredovala je anestezija, intenzivna nega, mi sad ulazimo u operacije velikog hazarda sa kombinovanim hibridnim delovima operacija. Jesu veći rizici? Transplantaciju radimo. Veće su rizici, ali je preživljavanje neuporedivo bolje, na sreću. Transplantaciona hirurgija je naša svakodnevnica. To je jedan od mojih snova. Za to sam živeo i u klinički urgentni je vraćena transplantacija. Transplantacija koja nikako ne sme da bude privilegija jednog centra i svega, mi smo zato to vratili u najveću i najznačajniju ustanovu, Klinički centar Srbije. Bez obzira što sam ja ovde u Miševiću, Klinički centar je rasadnik najboljih doktora. I njihova obaveza je da to ostanu. A ja ću se truditi da Mišević bude najbolji bolnički centar. Da za ovih koliko imam, 5-6 godina, ne znam, možda mi je produžen. Da Mišević, imam želju da iznajmit ćemo stanove ponovo u Beču, kod AKH bolnice, ili ćemo u Berlinu, vidjet ću. I mislim da šaljemo ljude da se za određene grane medicine usavršavaju, da ne može sve da se nauči u Srbiji, nisam ni ja sve naučio u Srbiji, ja sam išao u Sloan Kettering Memorial, ja sam išao u Hammersmith i moji učenici svi su išli u Hammersmith i King's College u Londonu, svi smo doneli prave diplome odande, tako da ne može sve da se nauči u Srbiji. Koliko god mi o sebi imali visoko mišljenje, neophodno je da odu tamo, da nauče dobro engleski. Engleski je globalno sredstvo komunikacije. Bez tečnog engleskog jezika nema moderne medicine.